I pozdrav ljudi, dobrodošli u današnji epizodu Farming Simulatora. Jo, Jogi, pa šta radiš e, tu sam? Pa evo, malo, malo kupo se ovaj. E, a šta se čuje to? Ček, šta je ovo iza? E, pa vidi. Evo, ajde, ajde, vrže. Vidi šta? Iza. Vidi ga. Aj, aj. Vidi šta je ovo. Pa šta je ovo? Iza, vidi ga. Pa ška, šta si to sklopio? Pa kako je? Pa, tu je se ko sklopotio, je. Ja to zovem multikulti, ovaj, praktik. Multikulti praktik, ljudi pa, moji, šta je ovo, pogled ovo. Pa čekaj, koji to motor? Motor ima neki, šta je? V8, 10 cilindara motor. Od formule 1, a? Pogledaj ovo. A vidi kraj što je nastisko, vidi ovo, je. Jel, čekaj, pa odakle tebi para? Pa nije, to sam ja ručno napravio, a ove krave to sam... Pa ne, odakle ti para za ovo sve? Pa ja malo ukro, a nisam ukro neko... Pa koliko si platio, Mirza, joj! Ajo, znao sam. Platio sam 15.000. Zato je 15.000? Dobro je onda. Zato je meni zapalilo tamo željeza, jel... Kako fali 30? Kako fali 30.000, a platio si 15, ne razumijem sada. Dva put 15, on je mislio dva put 15. Gdje da probam sjestu u to, pogledajte, ima tu nešto, kutija alata. Ima ova prva pomoć, ima kutija, ova prava pomoć. Izgleda ko PlayStation 5, čovječ. Ode gore, kad ište tako, krave. Joj, osto ti je, u brzini ti je osto, pomagajte drugi. Joj, ljudi moji, osto je u brzini. Alo, odiš u moje milke. Joj, kako da stanem, evo ga, u brzini je ostao, di da se spucam, evo ga, stala, ograda me zaustavila, joj, kači se ja na ogradu, dobro je. Plug je proradilo sada, meni je ostao u trećoj, u brzini je ostao, nisam znao stati. Kad zakoči to izbaci iz brzine i nemoj to više nije. Joj, čovječe, e, ali di ćemo s tim kravama sada, nemamo farmu krava, ljudi moji. Jer šta da radimo, pa, ljudi? Ne, pa... Na strato ne iđeš kombajnu, nešta li? Ma ne, ali znaš na šta bi mogli progi, pa ostavi ih tu u prikolici. A nećemo ih, pa ostavit ćemo ih u prikolici, nećemo ostaviti ovako na polju. A da, a hra... se vrti ovo? Hranimo ih. Neće se ukočit ove krave, dičemo ih. Joj, gdje otvori ovu, ovaj štalu ovu da vidimo, da možemo ih tu negdje učerati. Može ovaj kombaj nekak da ga iščeraš? A? Jo, ljudi moji. Radimo ih tu prikolici. E, pa evo vamo iščeraj, gle. Di? Vamo je ispod krova. A, pa aj, daj. Da. E, možeš ga tu, da. E, tu će fin. A ne moraš, Mirza, samo... Ajde, može, polako. A ne moraš, koliko stane samo? Do kombajna. Ajde, pa ja, desno. Ne, moja pa desno, ne tvoja, joj, a čekaj, moja i tvoja ista desna, dobro je za. A dobro, ajde, sam je ovo vozi u rikverc, e to. Ne puno, još ne malo, puno, malo. Još malo. To, još, e tu ga ostavi, dobro sad, je tu. Sad i dađi vam pogledaj što sam pravi. Ljudi moji, e, dobro je ovo, joj, šta ćemo mi s tim kravama? Ljudi, aj pišite svi u komentar da li želite da kupimo neku malu farmu krava, jer mi nemamo di ih staviti, šta ćemo sada? Ma morat da. Ćemo nekako da kupimo. E, ajde idete, idemo pješke do Mirca, ne možete vjerovat, Mirac stavi oglas na internet, na YouTube stavi oglas, razumiješ? Koji je stavio oglase na YouTube? E, ajdemo do Mirca da vidimo Rakovicu. Rakovica, znaš koja je Rakovica, čovječe? Ajde, dođite za mnom. Ajde. Dođite. Može, idemo. Tu živi Mirac, tu je, ja mislim da je ova kuća. E. Dobar dan, Mirac. Di si, šta ima? Ma eto, nema ništa, dovezam iz kuće. E, ali ja sam vidio na Njuškalu ovaj, na internetu, znaš, na Fejsu, sam vidio tvoj oglas. Nisam znao da ti prodaješ tu Rakovicu. Da, to sam ti ja dovezao iz Njemačke kad sam se vraćao. Dobra. Iz Njemačke si dovezao. Pa ili imaš još nekih traktora uspuk, kad smo već tu? A da, jel imaš ne, još ta od strojeva ili djelo čim? A ne, a ti para, John Deere. John Deere? Nije valjda ovaj veliki. Pa to... Ovo. Ovaj veliki John Deere. Pa što ovo, pa nemamo para. Pa jo, ko će to da kupi, ljudi moji? Pogledajte koliki traktor. Ali ne, znaš šta, bilo bi dobro, a čekaj, ovo dolazi uz njega, gratis? Nije gratis, sve je na cijeni.
Mirac. Isto, A di ti je Rakovica, da vidimo taj sa oglasa. Evo, tu ti je Rakovica. Što si stavio sušit veš vamo, vidi ovo. Nisam ja to sluče da stavio. I dečije gače, pa ko tebe stavljao? I dozvoljavaš to? Da stavlja veš ko tebe sušit. Dobro, znači kako. Možemo otiš kasnije kod komšije na kavu, a? Pa možemo. A ne, ja ću kod komšije, ajde. To je taj traktor, kako, dobro. Gdje mi reci neš malo o njemu ovak. Pa eto, to ti je 117 konja. Plus ja znači, traktor za... ti je težak 5 tona, ima ti rezervoar 170 litara. Nije loš, nije loš. A Mirza, šta kažeš? Ma nije loš, čeđe. Evo što kojica mi nalijepio krivu naljepnicu, stavio je Liza, to mi stavio. A di, da vidim, čekaj. Vi stvarno Liza 120, a turbo, a? Da. Turbo. Evo bude njega upadio sad. Evo vidi se. Pa prve, slušaj ovo, e. A usta prede. Čekaj, 117 konja ima, aj rećemo 120, jel? Ono, zavisi ko sjedne. 117 konja. Ugi 120 konja, ja 117, kontaš? 130. Ugi kad sjedne. A usta prede, majko moja čio. E, ali fora, jel mogu pravi sjestu u njega, da vidim samo? Da, izvoli sam. Joj, kako je dobro, e. Ovo je vrh, ovo je valja? Traktor. Kako brutalan traktor, čovječe. Čekaj, ugasit ću ga ja. Evo, sedite vi ako što. Evo, pre dobro. Evo, stvarno, ovo bi nam trebalo na farmi. Pa mislim, znaš i ti sam dođeš. A čekaj, ti si to prevezao iz Njemačke, nemaš para, pa malo čekaj, ovako... Čekaj, ima i... Njemačke, kad sam odlazio. Ima i... Ti to prešvrcao? Ima i satove, ovo ja. Kupio ja to legalno. Papiri, sve, vidiš da ti ide i tablice, stavio sam tablicu Rakovica. Čekaj, registrirano sve. Tablice. Da. Rakovica. A pa znaš odvojeno piše? Rakovica. Pa nije stalo jedan red. A, to oni mutavi tam nisu napisali kak treba. Da. Ma da, ma ne znaju ništa. Vidiš, nove pa gume iskreno... su ti na traktoru. E, iskreno mi se sviđa. Aj sam da se ja i Mirza i Ugi dogovorimo. Ma, da. A ček, gdje mi reći za koju? Za koliko bi ti njega nama prodao? 40.000 eura. 40.000, aj čekaj, aj da se dogovorimo, aj sam, mi pa vidi, dođemo... Pa ti je sređen, kompletno novi, pofarbano. Pa vidim, pa ne, odličan je stvarno, aj čekaj, sad ćemo, Mirza, aj da se dogovorimo, a di ćemo? Ajde. Pa što je, moramo tu, da nas pa neko da, ja. Pa normalno, pa eto. Da svjetlo upalim, a ovo je kokošinjac neki. Nije, to je kokošinjac, evo ako, Ugi ga drži, ti ga lopatom po glavi, a odeže traktor. Eto. Au. Lopatom po glavi, pa nema lopata odakle. Pa kako, pa ne ja mislim. A joj, pa ne bi se tuko tu sad, čovjek. Pa deli, čovjek došao pošteno prodaje traktor, šta da ga, čekaj, pošteno, da ga ubijemo za šta za traktor. Čekaj, pošteno, ko zna odakle ga je on nabavio i kak ga je dovezao. Daj, molim te, još će imaš problema. Ali čekaj, kasno. Gledaj, traktor ima 120 konja. A ne znam, ali 40.000 je previše. A da, ali gledaj, a šta ako ga je dovezao od nekud odande, i onda policija dođe i ta... A tako ga je dovezao odavde, a ne odande, razumiješ? E, ajde, idemo se s njim dogovori, bar da spusti za 5000 eura. Ajde. Ajde da vidimo. Ajde. U kak ti to sad izduženo tak mirati? Produžio nešto. Kopaju to nešto, susjedi. Sjačica, pa nije to sjačica, to je ova... To je kultivator. Motika je to. Multikultivirano, da. Ma, ovaj nešto muti. E, čuješ teški, ti čuje mene teški, evo spominje me teški. Mirac, šta ti kažeš, šta ja znam, nešto mi je previše to novaca, koliko si rekao, no? 45.000 eura. Kako 45, kad si rekao malo pre 40. Po do? Oha, 45.000 eura. Kako, ja, pa rekao si 40, kako? Pa da je res nešto pošteno. Ajde, nek bude za vas onda, ajde 30. Može 35, može 35, Može, Ugi pravno za 30. Pa Ugi, pa jesi budala, pa čovjek rekao 30. Pa jel ti slušaš na aparatima, a nisi ponio onaj slušni aparat, da li želite ovaj brutalnu Rakovicu da kupimo, koliko ima 117 konja, pogledajte kako izgleda, pišite u komentar i stisnite like ako želite da kupimo ovu Rakovicu, idemo do 2000 lajkova i kupujemo ovu Rakovicu, pre dobra je turbo,
to 17 konja, ali dobro, zavisi ko turbo sedne više. Turbo diesel, mjenjač 5 benzina, pišalic. E, Mirac, vidimo se mi, uživaj, pa čućemo se, a što kažeš? Čućemo se, tamo na fejsu, ajde, uživaj, ajde. Jo, Ljugi, tebe ću kasnije opandrčit. Čovječe, kaže čovjek 30, ti kažeš 35. Jesi ti čuo to, Mirza? Ma šta ima veze to, čovječe? Malo više neko nema. Pa da. E, ajmo kući, idemo pješke, idemo malo prošeta do kuće. Ajde. E, jel ono teški tamo, šta radi on? Je, da, eno ga teški. Ma teški, da. Evo, tu sad dobar šarafca. E, pa teški. Teški bok, otkud vas? Pobili malo kod Mirca, šta ti radiš? Da. Mirca, pa ništa, evo gledam, provjeravam gume, to tlak i ovo pritisak i ovaj... Zaidem u Sijat idem, znaš. A Sijat ideš? Pa šta ćeš Sijat, mogli bi mi s tobom? Može, da, super, ima, taman ste došli. Četiri sijačice. E, ja znaš šta ti moram reći? Ne možeš vjerovat, bili smo kod Mirca, Miras ti je stavio Rakovicu, znaš onu 17 konja? Znam. E, dođi vamo da te hladne udari, ajde. Nekog sunce udari, a tebe će hlad vamo. A zima mi je, čovječe, vidiš. Uladit će se skroz. Pa da. E, slušaj ovo sada. Kaj? Ovo sada. Znači, dogovorili smo s Mircem, ajde, rekao je 40.000, pa 45, pa smo spustili na 30. I slušaj ovo, dogovorili smo se za 30.000, a Ugi kaže, jel može za 35? Ugi? Da. Počeće, kapu će ti skinuti i bacit ću tamo pa naočale u skeptičku. Pa nemoj, pa da nek ima malo čovjek. Pa koji si ti lik, čovječe, pa... Pa nek pa, pa pa ima malo čovjek, pa joj, šta ste škrti, ajde, molim vas, ko da pare ne rastu na drveću. E, a tamo sam se ponadao, Ugi šuti, fenomenalno, a mora ovdje to protrankrljati, razumiješ? I ovaj E, ajde idemo mi s tobom, Sijaš, šta kažeš? Ajde idemo, znači, češće više. Znaćemo pšenicu baciti. Ugi nek ide gnoj tovarit za... Aha, nemamo gnoj. Joj, moramo neki gnoj nabaviti. Ma ne, to kasnije, idemo sad posijati. Ajde. Pa ćemo vidjeti. E, sad koji traktor da uzmem? Koji traktor može vuć? Idi. Može dajc ovaj. Da. Može. Pa ja ću dajca ovako fino. E, da otvorimo vrata. Idemo baciti se na posao. Trebamo posijati njivu. Gaming, na koju idemo njivu? Pa idemo tu prvu, onu dugačku. Onu najdužu što imamo njivu. Može. Da, može. Čekaj, ja ću vrata otvoriti, evo. E, daj mi reci, jel treba sjemena? Koliko ima tu? Budemo kipali, valjda. Malo bi trebalo. E, znaš šta, sad ću ja ovako. Sad ću ja uzeti sjemena sa ovim. Malo ću onakati. Može. Jel moram kačit, to je ono sjeme, samo ovo obično, jel? Ne, obično, da, ovo je križ, ne trebaš, da. E sam, ugasite vi traktore, to jest, aj vi zakačite sijačice tamo ugi. Ajde. I Mirza, ajde. Dokle ovo. Ajde još malo. Malo je volan ovaj. Da, dole, to je ovoga. A čekaj, ovo sad moram ostaviti. Aj probaj, čekaj, možda će kaći, bo ne znam otvori, ma ne, ne treba mi to, kad to je četiri. Ajde, evo. Ne, pa mogu, mogo si bar pomaknut malo ovog dajca, čovječe, a ne, ne znam. Ništa, mogu. Pa gdje ću pomaknut dajca? Pa polako. To ne moš proć, pa ne moš. A ne, da te ja moram mobilizati. Ajde. Sad ću vam sijačice napunit, samo da zakačimo ovo, ovako vreću da zakačimo, čekaj malo na ovu stranu. Nek mu bude u ljubi. Možeš sam da ti pomognem? Ma mogu sam, vamo ću ovako naletit. Evo ga! Evo vidim da sam naučio, super. Ide to, evo, pogledaj, fino. Ajde, ajde. E, to je to. Tako. Ajde, ajde. I hoćeš tebi, a? Aha. Ovako, e sad iznad. E, ajde ja iznutra vozim, pa ne znam, gdje mi govori? Ajde još malo, još. Jel još? Ma ja vidim, čovječe, imam... Jel još? Još, satelitski još, vid. Još. Satelitski. Ajde. Evo ga curi, a pokraj, joj, isturi. Joj, ljudi, evo ga. Evo ga, sad je dobro. E, to je to. Malo da natovarimo. E. Tegaj, sad teški, hoćeš tebi, a? Jesam, sam dobro namjestio, evo vidiš tak, da ne moraš fulat. Još malo digni. To je to. Opa, malo sam, prošao. Evo ga, evo, fino. Evo, nema više. Još ugi u sebi. Ma meni nema, meni ne moraš, moja je puna. A, dobro. Jer ovaj, pa čekaj, i ova je puna, ja mislim da ne treba.
A ma ja, da, šta je ovo, ostao mi u brzini traktor, e. A jes, sunce. Jo, evo grm pokupio. Mirza, pokupio je grm ovaj. Senti. Pa nemoj kosi. Šta ću sad, e? Stoji. Pa daj ga probaj uterat malo unazad u rikver. A? Ajde ti, probaj mir. Malo u rikver. Ajde. A? Jel ide, ajde, čekaj, gurno ću ja malo, ajde. Ja, tri, četiri, sad. Evo ga, evo ga. E, da, pazi, pazi, iza, joj. Ekipa, ajmo na sijan, idemo na posao. Idemo na posao, nema šta, ajmo. Ajmo, ajmo. Ajde. Ajmo, puni ovaj, treba prazne. Ajde. Pa dobar je ovaj, dosta meni. Ajde, idemo. Ajmo prvi, on drugi, kontaš. Ajde, ko ugi. E, a čekaj, možemo desno tamo, ili? Možeš, i ravno. Idemo, aj ravno idemo. Aj, pratite vi polako. Pratite vi polako. A kad ćemo izgraditi kat na, kod kuće? A, još jednu kuću. Ma šta će ti kuća, daj, će, pa... Ma još jedna treba, kako? Pa ne, pa treba još jedna. Moram, čuj, moram izgraditi... Treba na životinje, čovječe. Joj, moramo, di ćemo one krave stavit? Ne znam, di ćemo krave. Pa moram izgraditi pečenjaru, čovječe. Stavit ćemo krave sa Ugijem u sobu. E, da, može. Može. Ugi, pa sutra, od sutra spavaš u šupi. Zapravo od danas, a dobro, ajte. Pa šta onda? A šta vam je ljudi, pa moram pečenjaru izgraditi u kafani, čovječe. A pečenjaru moraš, pa imaš kafanu već. Pa ali pečenjaru nemam, čovječe, pečenjaru za jance, ovce. Ma, samo peci na cesti tamo, ajde, šta te briga. Pa da, pa peci mi, bab. Pa. Sad će te prestić. Evo nas tu na njivi, o može? Da. Da posadimo. Ajde. Ajde više. Mi smo kod divljaci neki, je. Mi smo kod divljaci baš. Udari. Evo ovako, čekaj da se naštimam. Ajde, ajde. E, to je to. Evo ga, fino ajde, ide. Više. Evo ga, pogledajte. Ajde, nemam e, dobar, evaj, daj. Više. Čekaj. Majka moja. Nemam kočnice, ljudi. Daj, gas, ajde. Čekaj da se progi ovoga krene. Pa nije progi. Krenica. A, polarni ovaj. Aj. Hvala. Ljudi, ajmo jedan like za balkanske farmere, pogledaj ovo, eno Ugi za ostao koji inače, ali nema veze, to je Ugican. Pa sedam nasad mine traktor. Mirza, što kažeš kako ide ovaj, o kako brutalno ide ovaj dajc, pogledajte ljudi ovo. O kako ne ide, ide. Kako ne ide ovaj traktor čovječe, nikako. Evo ga ljudi, jel ide fino sad? Ma ide čovječe. Pa ne znam šta mu je bilo ovaj. Pa čekaj, mi doslovno naš četvero, pola njive svako jedan red. Pa to svako dva reda izvuče. A što smo mi punili sijačica? Dobro, ima druge njive, mora se druge odraditi. Pa da. E, aj sad čekajte, stanite tu sada. Stanite da se ja okrenem pa ćemo redom. Ugi, ti sačekaj Mirzu, a teški ti sačekaj Ugija. Da. Evo, ovako, uvijek, fino. Uvijek. O, e, ovako, pa idemo na ovu stranu. I ovo, vidite ljudi, jezera, tu bi se mogli doći kupati. Ovo je ko neki ribnjak zapravo, malo izgleda kod da je zagađen. Baš je neka... Neka voda čudna, jel tako? Mogli bi se brčkati. Nije baš... Evo pogled, nije baš nešto ovaj. Da se nije Ugi kupati. Mogli bi, znaš šta bi trebali, Mirza? Trebali bi uzeti ono za šumu, ima onih par drveta kod kuće pa da isječemo. Šta vi kažete ljudi? Može. Pa da isječemo skroz. Pa šta? Jel može? Da, ovo smeta. Evo, idemo. Tu samo. A smeta, da, nema šta. Može, ajmo posijati ovo. I onda ćemo otići, vidjeti šta još dalje treba, ali iskreno, kako vaši traktori idu? Inače, teški ti voziš kojeg? John Deere. John Deere, Ugi ti voziš? Store, Fiat onaj, Store, da. A ti Massey i Ferguson, ja Dajc Far, vidi ovo. A nije ovo Dajc Far, ovo je sam Dajc. Dajc. Crveni traktor. Da. Ljudi, šta kažete da danas bude live stream? Pišite dolje u komentar ako želite da bude live stream. I onda ćemo danas maciti neki live stream. Pa ne znam šta ćemo, možemo recimo prodavati neke usjeve i tako to. I ne znam ako bude možda žetva ili to. Idemo mi ljudi završiti ovu njivu, pa se vidimo pri kraju. Evo vidite kako fenomenalno radi ovaj dajc na njivi. Znači, ali stvarno je fora traktor, traktorčić. Evo možete ga naći na mod hubu ako vas zanima da. Gdje sam našao ovaj mod. Znam da dosta vas pita gdje nalazi modove, pa evo sad znate ljudi moji. Idemo doma. Ajde, idemo doma, je. Ajde. Ajde, jel znaš, mislim, znaš put, jel? Ma valjda znam.
A, ma ne valjda, čovječ, nemoj ti meni valjda je. Ja te pratim, ako se ti izgubiš, ja sam se izgubio je. Izgubit ćemo se zajedno, šta ima veze. Nemoj, ne volim ja se s tobom zgubit. Joj, daj, volim te. Nekad smo bili dobri, sad se praviš fin, ko neki gospodin, daj, molim te. Gle, ja ipak John Deere vozim, e. Šta misliš da ti bolji zato što voziš John Deere, pa nisi, do. Nisi. Hajde, daj. Evo ljudi, sad ovo brdo čovječe dok dođemo uz brdo, ako će povuć, bit će dobro. Hajde, sad ću te ja malo pogurat, ajde. Joj, nemoj me gurat, ne, usporavaš me, alo. A kaj bi te usporavalo, gle kak poletiš, ko ptičica, gle ovo. Diže me na zadnji, alo. Pa da. A šta pa, pa da, pa nije to dobro, e. Pa si ko ovaj street race ovi. Joj te, ja po street race sam, e. A imaš brži traktor, e, če, još. E, u, yes. Evo i Mirca, e. Sad nisam brdo, idem 30, e, džet Mirac. Bok Mirac. E, svidio. Moja mi trok, točno. Pišite svi u komentar, hashtag šunčan dan, Mirza rekao. Evo gastu traktor, su parkirati. Pa jeste, dečki. E, Ugi. Evo. E, to je to, ja mislim da je dobro, a? Dobro smo odradili posao. Pa ja, ajmo u kuću. E, e, aj. Čekaj, šta kažete da skupimo one pare za Rakovicu u streamu danas? Može, ma da, pa može. Danas u streamu. Eto ljudi, u koliko sati da bude stream? A ne znam, aj vidit ćemo, ako ne bude danas, sutra će biti stream. Uglavnom, danas ili sutra će biti stream. Eto ljudi, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal. Ljudi moji, nemojte zaboraviti, ste najjača ekipa i vidimo se u sljedećoj epizodi Farme Balkanskih farmera. Ljudi moji, pozdrav! Pozdrav! I eto ga ljudi, to bi bilo to od današnjeg videa Balkanskih farmera. Znači ljudi, kupili smo kravice. Otišli vidjeti tu Rakovicu kod Mirca i to je to ljudi moji, znači nema šta.